Neca je uvek srećan, zdravo, kad daje izjave, ne znam kako beše, da si ti jednom davao izjave, čini mi se da smo dobro prošli. Ja sam, u par navrata sam kod vas davao izjave. E, onda ću, stalno te zovem. Sve što je trebalo da prođe od praznika je prošlo, odmor, ušli smo u novu godinu i već uveliko radite, prva utakmica, ja bih rekao, najteža. Težak protivnik, lider na tabeli. Ali šta je tu je, mi smo se pojačali i mislim da možemo sad s njima da igramo vrlo lakše. Ti si od prvog dana tu, ekipa je polako rasla, došao Raške, pa se onda mali Filip Dimitrije uključio, pa je došao Sanel. Jeste sad ono baš ekipa koja... Pa sad mislim da smo po kvalitetu, iskreno po mojom mišljenju, u pet najboljih ekipa u ligi. Tako da mislim da možemo ove polusezone da uzemo. Mislim, mi smo bili pozitivni i sad na kraju prvog dela, iako smo bili, imali smo 4-6 u trenutku, sad smo 7-6 završili, mislim da možemo 8-9, možda čak i 10 pobjeda da uzmemo. Kolubar ima dobar tim, ima dobre pojedince, imamo i mi. Ima, kako ne, ima dvojica od njih su jako bitni šafovi u igri Kolubara i moji se biti su saigrači. I bit će vrlo interesantno da se nosimo s njima. Imaju iskusnu petorku, imaju Simića kao glavnog igrača i kapitena, imaju Vuletića koji je jedan od najboljih defanzivnih petica u ligi. I mislim da možemo s njima da igramo. Biće vrlo interesantno i pozvali publiku, naravno, u što većem broju. Da se svi radujemo tamo na kraju. Naravno. Hvala.